Ima jedna anegdota kad se jedan žalio svešteniku i rekao, oče, bolesni smo, ništa nam ne ide, nemamo posla, nikakva je situacija kući. Kad će biti bolje? Ovaj mu rekao, napiši na jedan papir i zakači na vrata, proći će. Da svaki dan kad ustane da gleda i da se podsjeti da će proći. E, poslije godinu dana došao ovaj kod popa i rekao, hvala Bogu, svi smo zdravo, zaposlili smo se, imamo para, odlično nam je i tako dalje. A pop je rekao, odlično, samo ono ne skidaj s vrata. Znači, sve prolazi.